Denju Poker Master, sa nama večeras Ilija Mićić, prošlogodišnji runner-up na Belgrade Challenge-u. Ilija, šta vi to igrate ovde? To poker se zove, tako nešto? Nije, to je jedan vid sporta, misaona igra. U dosta zemalja je to predstavljeno kao misaona igra, a igramo takmičenje, ovo je takmičenje kao i svim ostalim sportovima. A ja ne vidim da se nešto znoje mnogo, ima tu nekih para nešto? Kako nema, evo pogledajte nagrade, znači velike su nagrade, sutra će tek biti ozbiljne nagrade. Jel da? Sutra će. Sutra šta? Sutra na velike golove? Ne, sutra su nagrade, bit će preko 10.000 eura, o 10.000 pa nadalje nagrade. Eura? Eura. A to nisu ove pare od monopola i to? To vam je 1400 dolara. Znači ozbiljno, jel? Stvarno. A što ti lepo danas izgledaš? Ko da si se zaljubio, je? Šta ti se dešava? Snima. Samo to tek treba da pustiš. Da uživam.